Potrei citarmi due giorni più, posso dirti se mi ci toglierà la sua. Ti vedo che spende poco, giusto? Cazzo, tu cosa fai? Cosa fai? Do crea reality a sì, vero? Mi spero giusto che ti sdoglio già una matipca ti costerà. Ma lo è stato un po' di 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 un po' Наступи. И та прошла си ты лишь это, друже. Той курс от его главы. Верю. Ты знаешь, кого женишь. Они другие не знают, кого жены. Верю мне, да те шатра фине су горе от мать. Горе. Ты не знаешь, свака может ты се представил. Ову ти знаешь, кого су женил, друже. И кажу, кас тай па залюби, да нема твоје жене. Да, него не... Ти си на овна, сигурно. Не можете ништа ни изненадити. A ovi što ženu, ožene fine, pa i za žene heftaju sa strane, sidi ulica. Nešta je meni, ovaj, nije meni, nema predrasuda, nego nešta je meni u početku bilo, a devojku stvarno ne znam. Vi bi duže 100.000 zaradili za godin dana da zajedno nastupite, 100.000. Tako ja, 100%. Vratit ću se na Čale, tu i stričevima, da Čale i stric pošaljeno jare. Šta, sve veće produkcije organizati kao i za DNK, šta li da se troši? A jedno jare od mene ili ja jedan put. Ko će to da se završi? Iskupi nojima i Mirko da pošalje. To kum organizuje. A ovaj... I kazat ću ovaj mojim drugovima da nam... Samo da ih njih vidi, moje drugare, brate, pre puta. Se izubim s njima. Jer počeo sam iskreno da ih sanjam. Koga? Ono, moj, moj, moj prijatelj. Ne sanj. Ne znaš koliko smo mi vezani, ko vrati. Ne se, da niste pederi. Ne, nego smo vrati odrasli, malena. Ja sam odrasli, imam drugoj, pa i ne sanjam. Da niste pederi. Ne, ali drži ti ovaj biti. Potpuno znam, kao sanjam drugovi, nedostaju mu drugovi. Mene seri. Ne, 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 nedostaju mi, naravno ne mislim u tom smislu. Drugo šta? U kom smislu? S tobom... Znam ja što ti, od tega što ti hoćeš da oni dođu. Da bi mogo da otkažeš zazivati, da bi ti oni, da bi ti oni rekli kakav si... Ne, ne, znao sam ćeš to da bi mogo... Zašto ja znam, tebi će tam isti, tebi ti informacije... Ovo mi što sam dobio od tog najboljih prijatelja... Nemoj. Sa ostroga ako ne topi se. Znaš što ćeš ne dođu? Ja ću vidjeti da se pogrijece, to jedno znam da nešto važno. Ti kažem šta je, evo te, što bi te lagao, ja ne lažem, brate, nikad. Čim meni uzas pogoliš, ja da se sprdam što lažem. Ja ne lažem, brate, u životu za drugara, molim me kure što ti misliš. Ako tebe lažem, brate, onda ne bi stavno sedim. Dobar, a što da i što baš ti? Evo, hoćeš da ti kažem što je. Hoću, brate, da dođu da ih izgrli, da im poželim srećan put i to je. Toga ne više, što ih mnogo volim. Ne znaš koliko smo povezani. Dobro, evo, pitat će drvo da dođu i Resa i kako zove drugi? Resa i Ljuba, brate. Resa i Ljuba, tražit ćemo dođu. I nek dođe baba i ako mi daje bilo koji od rođene braće, jedno dvojice i niko više. Ako može jedan brat. Ti misliš da mene zanima to? Mene to ne pali, mi ga su toci. Dođe taj brat što te bije, ja bi tog volio da mu čestite. Koji da mi bi dvojica, ih ima jače? Onaj neki što si rekao da hoće da te bije. Rođeni mu nas? Da. E, on mogu meni, ja bio nijedan, ne može. Kako ti znaš, ono pokret. Ovaj, njih dvojica dođu samo da ih izgrlim, brate, poželjene srećan put i od onda kad dođu da mi pošalju sliku. Da će biti sad da se znaju. Kidanje će biti. Kidanje, kidanje, kidanje. Ja mislim da se kida ceo kraj, da se to kidaju sve. Da, da, da. Druže, šta fali, ma ti znaš da ja macu, premio, govor, druže, pa macu pola ljudi se loži na nje, pola Srbije i Bosne se loži na macu. Znam ja to. Pa gde bi mene... upala kaša kao me? Pa znam, pa tvoj brata si to loži ribe, ti me ne znaš. Pa ne, znam te. Znam. Ne znam, ne znam. Znam te, puško, kad si pištoj bio. Ali druže, šta fali, maca, malo svadba, jedemo, pijemo. Biće i rakije, ti voliš rakije. Da, da, volim, da. Biće i za rakiju i za svadba. I opet kad pokne Amiči kao mladice, au, neće. Pa da. Mračni par nas najavljujem. Ja. Eto, deca, da si prava ljubav, jedina veza koja će opstati iz realite zajedno. Druži, hoće opstati. Tu ti mene pljuni, ako iz ove sprdnje se ne izrodi prava ljubav između tebe. Maca tebe već voli. Druži, ona u tebe gleda kao Boga. Ona ovako sve tebe, pa te sve ovako mazi, pa sve ovako. Jaj, Borice moj. Ona je zaljubila kao kon. Druži, važno je da te žena voli. Meni mama pogodi gola, nađi sine ženu koja tebe voli, ne koju ti voliš. Ova će te voleti, plus možda je vodiš da peva. Ti malo euro krem barabe, ovo ono, pa sad pauza, sada maca. To je još soba gore na vašu tezgu.
Pa nije tako. Pa jeste. Te pare donosi u kuću. Da. Kozorica i kemiš druže. Uzet ćete ozbiljnu lovu. Da, samo bi uzimali po nas. Soma ja, samo. Druže. Po našem ljava. Pa, ti ona, 100.000 za godin dana ovako. Ovako. Živit ćemo se to tome kako ovo. Da, kao pravo svatba sve. Ti neću daći to tome. Tome do kraja ide. Ide do kraja, ti isto budi pun do kraja. Hoću, hoću, hoću. Ako treba i napiću se, iako ne pije. Ovaj. Da ti se i teti ne dođe na svatbu. Bolete vaš kurac, ne moraju. Ej, bolete kurac, vi ste u braku, vi možda se jebete i u krevetu, ne morate u kupatilu. Kako je to u braku? To je normalno, vi ćete biti muž i žena. Da, Miki, ali snimci, vrati, posle sutra imam decu i gledam to. Dobro, da. To, si, to sam od tebe čuo. I ne bi... Sada sam na žene, ne na muškarce. Pa znam, a isto. To dete, sutra imam čer. To su pravu si, pravu si. Ti pričaš isto. To si... E, jesam lud, ali neću to pogledati. Ti misliš da ja ne znam da izvadim kurac ko Filip, da pokažem svima. Bravo, bravo si, jebi u kupatilu. A jeste to za šovu, ovo je dobro, ja ću se pomatam za šovu malo i to. Da. Nisam ja glup, ja ću da uradim sve za šovu, ali mogu da napravim televizije da gledam. I narod...